Ovo mesto je odlično za glavarenje. Šta to radiš? Mogu da se dese zastrašujuće stvari. Nemam pojma o čemu govoriš. Hoću da znaš da danas imamo emotivni ringišpil. Ne smeš to da radiš! Ovo nije način! Biće odlične zabave. To ti garantujem. Sigurno postoji još nešto. Tišina! Napravila sam istu grešku kao i ti! Ućuti! Ja sam iznad tvoje lige. Ne postoji ništa bolje od slatke osvete za popravljanje raspoloženja. Samo još malo. Čekaj, stani! Idu ti te šare. Šećeru. Takvi kriminalci zaslužuju da im neko očita lekciju. Gledaj ko je to!